Vratio se Makac, to je bila vest koja je bila jako značajna, malo pre u razgovoru sa trenerom Kuzmanovićem smo konstatovali. Tvoj povratak, povratak Kristova, a Maca Kuzmanovića ovde ostavio značajan utisak. Dakle, vaš dolazak na neki način je unuo među Piroćance raspoloženje, a čim su oni došli, Radnički ima ozbiljne ambicije. Kako si ti razmišljao kad se vratio, da tako kažem, ako smijem da kažem, kući u tvojim? Dobro, da, kao što kažete, povratnik sam ovde, posle godinu dana provedenih vam. Ne računamo te za povratnika, ti si naš. Pa dobro, da, dve godine prelepe su bile ovde. Pa znate kako, bio sam u pregovorima od prvog dana kad se završila prošla sezona sa Markom Mančićem, sadašnjim pomoćnim trenerom. I uvijek je bila priča da se vratim, da pomognem klubu, da se vrati tamo gde je moje mesto, gde, to jest u drugu ligu pre svega. Iako je do tada bilo neizvesno da li je druga liga ili srpska liga. I vratio sam se sa zadovoljstvom, naravno. Ti znaš kakva je ovde atmosfera, znaš šta čeka Radnički, bit će žestoko. Juče ste igrali ovu trening utakmicu koja može, bude parametar i ne mora, ali kako razmišljaš i kakva je atmosfera? Je li ovo neki novi Radnički, onda su na onaj, odnosno imali silu, imali snagu, energiju da bude prvi u jednoj dosta teškoj ligi, da se ne zavaravamo. Pa dobro, da, kao što kažete, liga je dosta teška, pogotovo sad ima dosta konkurenata za te u drugu ligu da se vrate ili da napadnu. Pa ima snage, ima i ekipa i atmosfera u ekipi je ekstra, tako da ono, dosta igrača znam i s kojima sam igrao i pre dve godine kad sam bio u Pirotu i to, tako da nadam se da ćemo ostvariti cilj kao i pre dve godine, to je 3. Makar dobro se vratio kući. Hvala.